Molim vas. Šta je čedo sa tobom? Čemu je problem? Šta je bilo? Ti si prodao fabriku, to, šta, u čemu je problem? Pošto je poslanik... Ti dobaciš što ti ja pričam. Ja sam drži sad govori, svašta ću ja ti pričam. Pa šta hoćeš? Šta hoćeš ti, bre? Dok ti ovdje glumiš, bre, neku ucveljenu, izađi, bre, na izbore, brate, pa se kandiduješ. Šta je, bre, tu, pričaš gluposti? Evo, ja ću da sačekam, nije problem. Čija si ti opozicija? Moja? Ne. Vučićeva ili njihova? Šta? Šta glumiš tu, bre? Tebe se neko plaši. Dobro. Pa koga se plaši? Pa koji si ti faktor? Pa sve vreme je prošlo, mani više ti. Molim samo da dozvolimo ministarki da započne odgovaranje. Molim vas samo. Šta je, Čeda Jovanović veliki faktor? Za 3 mjeseca si završio fakultet i sad to pričaš, o tome pričaš. Neću ovako da pričam dok se ne završi. Sram te bilo. Čime se ne zaslužio tako ti bili ovdje? Čime se ne to zaslužio? Sram te bilo, bre. Sram te bilo, molio me se da ti dam obezbeđenje, bre, kad sam bio ministar unutrašnjih poslova. Kako te nije sramota? Kako te nije sramota?